Zbog postojanja osnova sumnje za nedozvoljen promet akciznih proizvoda, 48-godišnji muškarac iz Stare Pazove lišen je slobode, a protiv njega će biti podneta krivična prijava, potvrđeno je iz MUP-a. Prilikom pretresa kuće 48-godišnjeg muškarca iz okoline grada, policija je pronašla i oduzela 1400 komada cigareta bez akcizne markice, 16 kg rezanog duvana, 21.300 komada filtera za cigarete, 6 mašinica za ručno punjenje cigareta, digitalnu vagu i 53 ručno napravljene cigarete. Ja tražim, idem u trafike, to kupujem, ono normalno, a ne na crnom. Zato tu ima svašta, znate. Ima i u njih nešto ubačeno koje nije pravo. Ima razlike u ceni, a ima i kvalitetu. Prvo, kvalitet nije jednak u tržištu i preko šverca. Nisu skupe. 10 evra jedna kutija najmanje ja bi je stavila. Tako da niko ne puši, jer ovo je katastrofa što se u Srbiji puše. U Sremu je tokom prošle godine bilo preko 40 zaplena duvana, preko 600 kg rezanog duvana, oko 30 tona duvana u listu, preko 430 boksova cigareta bez akciznih markica. Podneto je više od 40 krivičnih prijava.